Ćao Vlado. Ćao Drakov. Ćao i vama. Vi gledate naravno novu epizodu na kanalu Dum Duma. Kada vidite da smo u Ferox Hunteru ovde u Kruševcu, znate da Ferox ima nešto novo, šta ćemo da testiramo i da snijemo. Je li tako Vlado? Šta imate vi ovde novo, zbog čega smo mi došli? Dobrodošao Darko, pre svega. Ferox Hunter ima nešto novo u ponudi. Nešto staro, a novo, to je karabinska i lovačka municija nemačkog proizvođača Brenneke. Čuvenog Brennekea. Da, dakle, čuvenog Brennekea. Dugo godina nisu bili u Srbiji. Drago mi je da imamo sad ponovo prilike da imamo Brennekea. Vi ste postali i generalni zastupnici Brennekea za Srbiju, tako? Da, da. Ferox Hunter je od 2024. postao generalni zastupnik za Brennekea municiju. Ukoliko vam je to ime poznato, naravno poznato mi je, to je jedan od najstarijih nemačkih proizvođača municije, što karabinske, što sačmene i municije. Vlado, ajmo da ne gubimo vreme, da ljudi vide šta svi imamo od karabinske i sačmene municije u ponudi i da vidimo nešto da istestiramo na kanalu. Naravno, ajmo. Darko. Evo ako, Vlado, da krenemo, kao što rekao smo, od sačmene municije, da vidimo šta ima u ponudi proizvođača Brennekea od sačmene municije, što sačme, što jedinačnih projektila. Koliko mogu ovde da vidim, znači, ceo ovaj ovde deo je sve Brennekea, je li tako? Tako, ajde, tako da vidimo šta tu ima zanimljivo. Pa ovako, Darko, može da krenemo, ajde da krenemo od najsitnijeg. Znači, što se tiče same sačme, tu imamo izbor desetku, osmicu, šesticu, pa imamo nešto krupno što se tiče predatora i kod nas popularnog takozvanog tri u red ili PPA 12 kugli i 9 kugli. Onda nastavljamo po čemu je i sami Brennekea i u našem narodu poznat kao Brenner. Da, ono što naši ljudi zovu Brenner, jedinačni projektil, to je upravo to što vidi ispred sebe. To je upravo to klasik Brennekea zrno koje je do dan danas zadržalo taj oblik i tu konstrukciju zrna koje se i dan danas pokazalo kao fenomenalno u lovu, kao taj klasik Brennekea, pa onda imamo klasik Magnum, znači potpuno isto zrno, filcer i čep, pričvršen holšafom, znači to je jedinstveno kod njih, samo za malo veće daljine. Onda imamo još jedno zrno koje je sa posebnim premazom, gde nema klizanja, nema ostavljanja tragova olova u cevi. Da, to je dobro zore koji mnogo pucaju. Da, koji baš mnogo pucaju. Rubin Sabot, pod kalibar, znači opet svaki jedinačni projektil može da se puca iz punog čoka, ali opet gde su suženja cevi, opet je naš predlog da se puca pod kalibar, znači nema preciznije, mislim da je jako preciznije kad se puca sa tim. Svakako. Da, svakako. Imamo od 1270 i Super Sabot, to je jedno od nekog njihovih novih zrna, znači to ćemo i, verovatno ćemo to i da da, možemo da kažemo da ćemo to da testiramo, da, i na gel, da, i preciznost, i čega drugo nego iz impale, naravno. Da, naravno. Probat ćemo njega. Imamo njega u 1276, onda imamo Opal Magnum, mogu da kažem, jedan jako ozbiljan projekt, 43 grama, koji na 100 metara ima jako mali pad. Super Magnum, znači klasična Brennekea kugla, samo sa Magnum punjenjem, i Rubin Sabot isto, znači pod kalibar, samo 1276. Ovdje imamo nešto zanimljivo. Jedinačne projektile za sport, je li tako? Da, da. Kao i što znaš, mi u koju god municiju da uvezemo, da li je to bilo naš Sterling ili Bornađi, nikada ne izostavljamo i sportske strelce. Tako da i sada smo uvezli te jedinačne projektile, takozvane za sport, za pucanje u metu. Tu imamo dva tipa, imamo taj short koji je čaura 60 i plus D 67,5. Da, ovaj short možemo da kažemo da je odličan za, recimo, pumparice, onda možda neće raditi i svih poluautomata, ali za pumparice zbog kapaciteta. Da, kapaciteta. A ovo bi možda bio dobar i za poluautomate 12.67. Da. Zatim imamo dalje naš 16. kalibar 16.70. Tu imamo kuglu isto u klasiku i isto kuglu ovu sa premazom koje
gde ovaj, mislim da će u tom kalibru da se pokaže odlično. To sam se ja oduševio zato što za 16. kalibar vrlo je malo ponuda jedinačnih projektila na tržištu. Ljudi se žale zbog toga. Da, pa eto, imamo sad imamo ovaj dva projektila, mislim da će da, da ovaj ljudi bit će zadovoljni. I dole imamo kalibar 20. Kalibar 20, da. Isto, znači neizostavljen njihov klasik i Super Magnum u, u 20. kalibru. To, je što, to bi bilo što se tiče ovaj, municije za lovačke puške. Evo smo kod karabinske municije. Ovaj, zaista širok izbor kalibara, ovaj, nešto što ovu, ovaj natpis Breneke su mnogi lovci čekali da vide na karabinskoj munici da se to uveze. Evo, slučajno sam uzeo ovaj 7x64 po kome je Breneke i poznat. Ajde sada da vidimo, Vlado, šta ovde ima zaista, koliko kalibara i koliko tipa zrna od Breneke karabinske municije. Da, može, Darko, ja raj za oči slobodno mogu da kažem za, za ovaj, sve lovce koji vole ovaj, lov karabinom. Pa ovako, ajde da krenemo što se kaže od najmanjih kalibra koje Breneke proizvodi. To je 2.4.3 TOG, njihovo, ovaj, mogu da kažem, jedno od najboljih zrna za, za ta daleka pucanja što se tiče do 400 metara, gde oni garantuju otvaranje zrna i, i probojnost. Onda imamo 6.5x55, 6.5x57R, 6.5x57, 270, njihov kalibar 7x64, zato isto njihov kalibar koji su oni konstruisali 7x65R, 7 Remington Magnum, 308 Winchester, 30.06, naš najpopularniji 8x57. Srpski kalibar, nije to nemački, ja kažem, to je, da, da, da. To je, da. Ja slobodno mogu da kažem da je srpski kalibar. 300 Winchester Magnum, onda imamo malo jače kalibre, 30R Blazer, jako popularan, 8x68, 9.3.62, 9.3x74 i 3.75 Holland Holland. Zaista veliki izbor karabinske municije od Breneke, da, da, da. Ovaj, i imaš u ono što smo, što ljudi su i videli, u klasičnim, Telemental, aj tako da, da kažem, da, da, da. Basic i Tag. Da. Ova recimo neka zrna, što smo rekli, što smo malo pre ti pričali van kamera, iako je recimo, na primjer, evo, Telemental u 7x64, i u Telemental, na primjer, u 270, totalno drugačije izgledaju zrna. Da, a isto je Telemental tip zrna. Da, da, da. Tako da, da oni su to testirali i videli da za, recimo, ovakvo zrno, na primjer, i 270-ice, ne bi se možda pokazalo dobro. Da. To ono što smo mi pričali, možda sad previše otkrivam, ali van kamera, kada ste bili u fabrici, za svaki kalibar koji su proizveli, garantuju. Oni da, garantuju, tako je, tako da. Je, tako je, oni za svako garantuju, zrno u suštini. Da. Ono što je zanimljivo, a to je ovo ovde, evo, sada ćeš ti da otvoriš to, da vide ljudi. To ste vi dobili iz fabrike, je li tako? Da. Svako zrno, reci nam šta je to u stvari to. Ljudi će da vide kadrove koje sam ja snimao malo da, krupnije. Da, pa svakog lovca zanima, zanima u stvari kako izgleda to zrno. Koliko god ono bilo van čaure, uvek se lovac pita šta je to, kakva je građa zrna, kakva je konstrukcija zrna. Tako da je, da su nama iz fabrike Breneke dali jedan koferčik gde su tu svi tipovi zrna i što je najlepše, sva tipa zrna imaju poprečni presek. Tako da kada mi razgovaramo sa ovaj, našim kupcem, sa lovcem, kada mu ovaj, predlažemo izbor zrna, onda on može da vidi ovaj, odnosno, kako je to celo to zrno i kakav je presek i naravno posle toga idemo na Evo, ovaj, recimo, ovo je Telemental zrno koje ćemo mi da testiramo u kalibru, eto sad sam malo i otkrio, u kalibru 7x64 i dolijamo presek tog zrna. Kako ono, evo, kamera fokusira, kako ono izgleda. Da. Presek tog zrna, pokazat ću ja to naravno detaljnije ljudima. I ovdje imamo naravno jedinačne projektile, ovo što smo rekli, ovo je ona klasika koju su oni da dizajnirali, što izgleda čudno, ali radi, to je sa holšrafom u sredini. Oni su po tome i poznati zaista. I naravno imaju ove ostale moderne sa premazom. Evo ga onaj Sabo koji ćemo isto da testiramo, koji se isto otvara, to će biti eksplozivno na gel. I one što smo pričali malo pre, sportski. Sportsko zrno. Zaista su se Nemci potrudili da naprave
Ove, to da ima izlužbeni, mogu slovom tako da kažem, primjerak. Da, da. Oni, bukvalno u svemu što radi, ja kažem, samo čovjek treba, odnosno lovac, kada uzne njihovu kutiju, bukvalno da samo da zna šta treba da pročita i sve mu je jasno. Evo recimo 764 koji ćemo mi da testiramo. Imate sve ovde kada otvorite energiju, opadanje i tako dalje i tako dalje, kako se otvara to zrno i sve. Evo recimo kako bi trebalo da se otvori taj telmental. Probaćemo i to. Evo ga ovaj, ovo je vama zanimljivo zrno koje smo i ovde videli. Pogledajte kako izgleda. To je zrno napravljeno tag za pucanje kroz gusto rasi, je li tako? Da, nažalost naša Srbija sve više zarasta u to nepopularno crno trnje, ali divlje svinje su tu su i onda znate i sami da prilikom svaki soft point zrno kada dođe do prepreke, dođe do otvaranja i do otvaranje, promašaja ili skretanja nekog malog ranjavanja i to je to. Breneke je konstruisao takvo zrno da je otporno na to, kako ću ovo da kažem, granje gde one menja svoj pravac, odnosno prilikom udara u samu metu, odnosno u plen, to zrno ekspandira u tri gela, odnosno u tri dela, tri gelera i nastavlja se, polovina dela nastavlja se u pečurku gde dolazi do prostrelne rane. Da, a ovo koliko je ovo oštra ivica ovde, da. Ona seče to granje da, i nema, to nema skretanja. Granje, nema skretanja. I naravno ovo je monolitno, solid monolitno zrno i napravljeno za lov divlje svinje. Divlje svinje, znači, da. Znači divljači koja je onako tvrda, mogu slovo i da kažem. I tu je specifično zato što kod, opet je konstrukcija samog zrna kod različitih kalibara je drugačije. Znači, ovo je za na primjer, 7 mm, na primjer, ako uzimamo, evo ovdje možemo, na primjer, kod 30.06. Da, evo tag. Tag, ta konstrukcija zrna je drugačija. Znači, on ima još jedan... Ima ovaj penetrator, da. Koji prilikom udaraca, naravno, potpomaže otvaranje, zato što je veći kalibar, ovaj će se otvoriti sam manji da, kalibar, da, jer je brži, da, spori, ima pomaganje pri otvaranju. Da. A isto ima oštre ivice da može da preseče granje. Da to je ono što smo pričali malo pre, zavisnost od kalibara, isti tip zrna, ali drugačija. Ovdje sam ga uzeo. Drugačija konstrukcija. Drugačija konstrukcija zrna i to je ono što, ja mislim to specifično za Breneke, do sada to nisam video. Da, nijedan proizvođač ništa slično nije izbacio na tržište da može da radi ovako. Da ja i ti ne bi više dužili, zato što ljudi čekaju da vide kako će da se pokaže ovaj telmentele, kako će da se pokaže ovaj Sabo. Da idemo mi da to testiramo. Naravno, Darko. Ajmo, vidimo se na strelištu. Vidimo se. I evo, kao što rekao smo, evo smo na strelištu i naravno, kao što smo obećali, doneli smo 7x64 telmentel i Super Sabo 1270.
Svi ste vi čuli za Breneke. To je nemačka fabrika municije koju je osnovao čuveni Wilhelm Breneke još 1895. godine. I dan danas je fabrika u vlasništvu njegove porodice, što je vrlo čudno u ovom današnjem kapitalističkom svetu gde su sve velike korporacije, konglomerati itd. itd. Po čuvenom Wilhelmu Brenekeu, jedinačni projektil ljudi sa ovih prostora zovu Brenner. To je čuveni jedinačni projektil koji je on konstruisao 1898. godine. Takođe, ovaj čovjek je konstruisao jedan, ako ne i najbolji evropski lovni kalibar svih vremena, 7x64, kao i njegovu varijantu sa obodom za kombinovane puške i jednometke, 7x65R. Poznati su po specijalnoj konstrukciji zrna Torpedo Tail, koji ćete vidjeti danas kako izgleda u današnjoj epizodi. Njihova varijanta Boat Tail zrna, kao što ste vidjeli, proizvode razne varijante zrna u raznim kalibrima. Mi vam danas predstavljamo upravo, tako da kažem, njihov kalibar, 7x64 i to Telmentel varijantu, a pokazat ću vam i neke osnovne performanse 1270 Super Sabo jedinačnog projektila. Ovu municiju, naravno kao i ostalu municiju iz Breneke ponude, možete kupiti kod generalnog uvoznika Breneke municije za Srbiju, a to je, naravno, već znate, prodavnica Ferox Hunter iz Kruševca, njihovu adresu, adresove prezentacije, broj telefona, naravno, vidite na ekranu. Očekuje vas sve kao i obično kada testiramo neku municiju, tako da ostanite do kraja sa nama. Sada ćemo da probamo preciznost ovih Breneke Telmantel zrna. I ove municije. Koristimo zastavin 7x64 moj. Sa ovom, ja ako ne volim tunelsku montažu, ali moralo je zbog klipon uređaja. 5 komada. Ovde smo na stotku. Pa da vidimo šta može da uradi. Ubacivaću jedan po jedan, iako klasičan Mauser nije dobro ubaciti direktnu cev, jer preskače ovaj zlakač pa hoće da ga ošteti. Ali sad za 5 komada ništa nije. Nećemo da oštetimo ni malo ništa municiju. Kako bi bili sigurni u pogotke. A na 12 puta smo u uvećanju. Pa da vidimo polako. Upucao sam je, naravno. Mislim da je ovo na 12 puta uvećanju, mislim da je centar, vidim, belo kroz crno. Oh. Ja se maksimalno opustim prilikom gađanja precizno, zato me malo više udari, jer sam skroz opušten da ne bih pogrešili prilikom povlačenja. Dva. I još jedan. To su bila 5 komada. Idemo pogledamo grupu pogodaka. Videli ste vi vrhunsku preciznost. Daćemo još jedan klik na gore, ali pošto ću definitivno koristiti ovu municiju. 1, 2, 3, 4, 5. Širina grupe od centra do centra. Ovako da i vi vidite. Od ovog, pošto su tako oštre ivice, od ivice do same druge ivice. Znači od ove do ove. Spoljne ivice, 21, 2, 3, 23 mm grupa, 23 mm grupa pogodaka. Submoa i zastave M70 sa ovom Breneke Telmantal municijom.
kako lepo ima onu oštru ivicu, kako lepo seče metu. Neverovatna preciznost. Ajmo dalje. Sad želim da vam pokažem još nešto zanimljivo od Brenneke, a to su ove sportske, mogu slovno tako da kažem, sportski dnešnji projektile. Uvidite upravo na ekranu kako oni izgledaju naspram na onog Super Sabo koji vam delimično predstavljamo danas. Ovaj crveni je 1260, a ovaj žuti je 1267. Ovaj crveni kaže u Brennekeju da neće da radi iz poluautomata, napravljen je za pumparice, a ovaj će da radi iz poluautomata. Ipak, mi imamo ovde Impalu, svi znamo da Impala radi odlično, da probamo čak iz poluautomata ove crvene. Evo, tri komada, ne mora više. Evo ih. Čisto da probamo da li će da radi sa njima. Ipak neće. Ipak su Brenneke u pravu. Neće. Tako da, sada da ispraznimo. Ali nema veze što neće iz poluautomata. Imamo ovde pumparicu. Pumparica ova hvata 7 ili 8 komada zavisnosti od dužine čaure. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ipak samo 7, opet, ono što je bitno, to je mali trzaj. Ajmo da snimimo onu metu dole, da pucamo sa njima. Evo neku uobičajenu udaljenost, 13-14 metara. Ubacit ćemo jedan u cev, jedan u magacin, vidimo kako će da se ponaša. Imamo 2-2, jedan sa malo više u glavu. Ajmo još jednom. Ova glava me zeza. Evo ga. Poprilično prijatan trzaj. Ajmo sada probati iz poluautomata ove žute, isto sportske, koji su kao za, za poluautomate, da mogu da rade iz poluautomata. Da vidimo da li će da rade iz Impale. Uzeo sam ove bez veze. Evo, tri, čisto da probamo. Tri, četiri i možemo i jedan u cevi. Ajmo da probamo da li će da funkcioniše. Boga mi, ovi žuti naravno radi iz poluautomata. E, sada ćemo da radimo ono što radimo uvek kada testiramo neku municiju, to je da izmerimo težine baruta i težine samih zrna. Imamo ovde preciznu vagicu koja je zaista veoma, veoma precizna. Imamo ovde čekić za rastavljanje municije. 7 x 64 je, samo da vidimo koje, da li ovaj ili ovaj, large ili small, 7 x 60, to je ovaj. Sada ćemo da njega izvadimo. I treba nam ovaj large. Ovo da odvojimo i ostavimo ovde. I sada ćemo iz ove kutije da uzmemo nasumično dva zrna i iz ove kutije da uzmemo nasumično dva zrna. E? I sada ćemo njih da rastavimo, da izmerimo težine. Prvo ćemo da izmerimo težine baruta, zato što barut prvo vadimo, zrna ćemo da ostavimo na stranu. Evo vi ovde ovako, ja se nadam da ćete da vidite sve
to kako izgleda. I sada da krenemo. Ubacujemo. Zašrafimo čvrsto. I naravno, evo ga, izašao je barut, izašlo je sve. Sada ćemo da uključimo digitalnu vagicu. Da, već je na grejnima. Sada ćemo da poništimo težinu ovog poklopca. I sada ćemo da sipamo, izvadimo naravno zrno. Ovdje je još nešto ostalo sitno. To je 56 grejna baruta. Ok. On nam više ne treba. Vadimo sljedeći. I evo zrno, kao možete da vidite, taj njihov torpedo tail, varijanta boat taila, kako izgleda. Vidjeli ste i u radnji kako to izgleda. Ali evo sad i ovdje. U svakom slučaju zrno ostavljamo na stranu. Idemo sljedeći metak. Znači, ovo je bilo, čini mi se, 56 grejna. Mislim da sam, ali ispravit ću se. Evo ga. Naravno, uzimamo i evo ga, nadam se da vidite, 56 grejna je i ovdje, tačno u grejn, što je veoma, veoma teško ostvariti. Ostavljamo zrno. Vadimo sljedeće. 4 komada je sasvim dosta za neki prosek. Evo ga. Evo ga, zrno je barut, barut me malo sa strane ispao, nažalost. Par zrnca su ispala, ako mogu da ih vratim. Evo koliko je to falilo. 56 grejna identično. Sad se pomeri 54, 56. 56 drži, odlično. Pažljiv sa sljedećim. Za sada identično, perfektno. Idemo na posljednji. Pa ćemo onda izmerimo težinu zrna. Evo ga. Evo, polako da ne bi prosuli ništa. Da ne bi prosuli ni grain baruta. Evo, par njih ovdje, par zrnca. Ćemo to da vratimo. I sada ćemo da vidimo. Još ovo kad stavimo, još ovih par komada koji su ispali. 56 grejna. Znači, perfektno u... Op, pardon. Perfektno u grejn. Neverovatno. A sada ćemo da vidimo, smo na nuli, jesmo, težinu samih zrna. Ovo zrno. 146 grejna. A ovdje kaže 9,4 grama. 145 grejna. Evo, 146, zavisi kako vetar duva, vidite sad ovo. Ja na duvanje, znači malo duva vetar, 146 grejna. Perfektno, idemo sljedeći. Ovo ostavljamo, evo, sa strane. Idemo sljedeći. Ne bude na sredini vagice, otprilike. 146 grejna. Perfektno. Sljedeći. (laughs) 146 grejna.
144, 146, zavisi kako duva vetar. 146 zadržava. I još jedan. 146 grejna. Na kutiji piše 100, če ja sad izazumira, 145. To je to, jedan grejn, mislim. Smešno. Mislim da je ovo za sada najkonzistentnija, aj tako da kažem, municija koju smo imali, koju smo testirali ovde na kanalu. Zaista neverovatno. Barut u grejn, zrna u grejn. Perfektno. Što se videlo naravno na početku na preciznosti, sami ste i videli. Ovo su kapislerne šarove koje će kasnije da ispalimo iz bezbednosnih razloga. Sada ćemo probamo brzinu ovih breneke koje danas testiramo. Pošto ona zastavica hvata 4 plus 1, stavit ćemo 4 u okvir i 1 u cev, pošto nam treba 5 komada za neki prosek, kao što uvek radimo. Jedan u cevi. Da vidimo kakvu će ima brzinu. Vidjeli ste da je identična težina punjenja baruta u njima, identična težina zrna. Za sada, kada smo testirali bilo koju municiju, ovo je za sada najkonstantnije, ili kako je volim da kažem, konzistentnije. Ajmo da probamo sada brzinu. ...904 metra u sekundi. ...914. 10 razlika. Nije ništa strašno na ovu brzinu. ...904 ponovo. ...907. Ali je brz bok te mazo. I 902. Imamo desetak metara u sekundi varijacije, što je ništa na ovu brzinu od preko 900 metara u sekundi. Vidite upravo na ekranu prosečnu brzinu i vidite energiju naspram težine zrna. Neverovatno. Ajmo dalje. Imamo dole svež gel. Da probamo ovaj fantastični, za sada fantastični, Telmental Brenekijov na balistički gel. Imamo iza i dva balona sa vodom u nadi da ćemo da ga uhvatimo, ali to ne zavisi sad više od mene. Ajmo da vidimo, bitna nam je rana. Alga je bacio, pogodak je dobar, ajmo da pogledamo. Do sada ne znam da li sam imao ovako moćnu ranu. Pogledajte vi da je pogodak, pogledajte prvo kolika je rana. Pogodak je malo niže, a on je napravio lopaticu koja je pocepala i ovde. I ogroman transfer, već u prvih 5 cm, transfer ovoliki, i zrno imamo ovde, samo što nije izašlo. Tako da zrno imamo u gelu. Ovo je fantazija. Sada ćemo da ga otvorimo i da vidimo. A ovako, stvarno fantastično izgleda rana. Sada ćemo prvo da izvadimo zrno koje se nalazi pozadi. Hoću da ga izvadim da vidim zadržavanje mase. Evo ga. Au. Vidite ovo. Fantastično otvaranje. Evo gel je još uvijek unutar samog zrna. Da ga skinemo. Fantastično otvaranje. Pravljenje pečurke. I zadržavanje u gelu. Izmerit ću ga, pošto sad imamo vagicu, da imamo koliko je možda izgubio mase, a najveći transfer energije je naravno ovde. Ajmo da vidimo kakva je rana.
pogledajte vi ovo. Pogledajte vi ovo. Tako da ga odvojim. Pogledajte vi ovo. Imamo malo sitne parčiće, ovo vidjet ćemo sad koliko je izgubio, ali ranetina je ogromna. Neverovatno. E, sada ćemo da vidimo koliko je izgubilo mase ovo zrno. Sada ćemo da na grejnima je. Znači, 146 grejna je bilo. Sad je 96 grejna. Znači, to je 50 grejna mase je izgubilo. Ali, to je sasvim korektno. Napravilo pečurku, zaustavilo se i napravilo ogromnu, ogromnu ranu. Ajmo dalje. E, a ono što ne testiramo toliko intenzivno, to je ovaj Super Sabo. Hoću samo da vam otvorim, da vam ga pokažem kako izgleda. To naravno radimo s pomoć noža. Evo ga. Tu je barut. Pa kada smo tu, možemo da izmerimo i težinu baruta. Ajmo. Gdje sam sad stavio onu posuđu. Zalepila se na mene na mikrofon. Strašno. Da izmerimo njegov tare. Da izmerimo koliko je baruta tu. Tu je 30 grejna baruta. I sada vratimo na nulu. Težina celog ovakvog ovog projektila zajedno sa nosačem je 540 grejna. Da li njemu piše težina? 490 grejna. To je verovatno bez ovog nosača. Sada ćemo da vidimo samo njega. U kako ovo izgleda, Boga mu poljubim. Messing, evo, samo da zoomira kamera, messing, i unutra imamo penetrator koji vjerojatno otvara ovaj messing, vidjet ćemo to i u gelu. Da vidimo njegova težina, 486 grejna, a koliko smo rekli ovde, gde je beše ono pisalo, 490. 488 sad grejna, znači dva grejna fali na ovu težinu, mislim, smešno. Zaista, fantastično, ali izgleda veoma, veoma, veoma opasno. Probat ćemo ga, naravno. Biće ovo dobar privezak. Hajmo sada da izmerimo brzinu i ovog super sabo zrna, da vidimo kolika će njegova brzina da bude. Težina zrna je 31,8, odnosno 32 grama iz ove impale. I ona sa ovom njegovom dužinom čaure, pošto je čaura malo duža, odnosno patron je malo duži, mislim da hvata samo 3 komada. Tako je. Vrlo malo fali za četvrti, ali nema veze, ubacit ćemo. Ajmo da izmerimo njegovu brzinu. Ovo je baš otišao. I 403. Opet, ono što kažem, ne preporučuje se. Ovo je za olučene cevi ili za cevi koje imaju, da se stavlja samo cilindar, ne preporučuje se iz slag cevi da se puca jer deformiše projektil. Može tu zato malo varijacija brzina, ali opet, neverovatno brz projektil. Vidite, upravo naravno, prosječnu brzinu i energiju ovog monstruma na ekranu. Ajmo dalje. Da probamo i ovaj Super Sabo na gel. Ovde očekujem već popriličnu eksploziju svega. Ali ajmo da vidimo.
Yeah! Ajmo da pogledamo. Imamo odličan pogodak. Imamo odličnu, masivnu ranu. Ali imamo prolazak kroz jedan balon sa vodom. Ovde imamo nešto, znači imamo šta je. A da, imamo kupu njegovu, koja je dizajnirana tako da otpadne. Znači, nemamo nikakvu njenu, ovako, fokusira, nemamo nikakvu deformaciju kupe. I imamo drugi balon sa vodom, ulaz, izlaz i nastavio je negde u grudobranu. Ajmo otvorimo gel. Sada ćemo da otvorimo gel. Masivna rana koja počinje odmah ovde i završava se ovde. Najveća je tu. I naravno imamo prostrel kroz celo ovo parče svežeg gela. Odlična. Nema mnogo lopatica, ali to je jedinačni projektil, ali zato masivna rupa u ove dve lopatice, koja se nastavlja i dalje tako. Vidite ovo. Koja se i dalje nastavlja u masivnu, masivnu rupetinu. Odlična, odlična rana. Ajmo dalje. I evo nakon današnjih testiranja Brenekija u kalibru 7x64 sa ovim zrnom Telemental, njihovo, mogu da kažem, potpis zrno, no signature linija municije. Ono što ste videli na gelu, evo upravo baš tako se i otvorilo. Zaista. Videli smo u onim merenjima, u testiranjima, jedno od najboljih zrna koje smo mi do sada, ako ne najbolje koje smo mi do sada radili test na kanalu. Gruba pogodaka sa zastavom sa 100 metara je bila fantastična, daleko ispod jednog minuta ugla. Zatim, testiranje količine baruta i težine zrna je bila zaista identična. Nije se razlikovao ni jedan grain, apsolutno. Efekat na gel, fantastičan. Fantastična rana, zadržavanje mase preko 50%, ulazak, pravljanje ogromne rane u prvih 5 cm, perfektna pečurka, sve kako su iz Brenekija i na sajtu Brenekija, što možete da pročitate. Zaista, i ono što mi je posebno drago, što smo testirali iz neke puške koja je najviše među ljudima našim, to je naravno zastavina M70, ovo je u kalibru 7.64, ista su takva zrna, drugačije izgledaju, ali ista konstrukcija, isto sve u svim ostalim kalibrima koje imate u ponudi. Videli ste naravno neke performanse onog Super Sabo zrna koje se preporučuje za spaljivanje iz olučenih cevi najbolje, a naravno ako je iz glatkih cevi isključivo sa cevi koja nije čokirana, odnosno sa cilindrom, čistim cilindrom. Jednostavno zbog njegove konstrukcije da ne bi došlo do deformisanja onog mesinga, da bi imali dobre pogotke i konstantnu preciznost, ništa više. Mi danas smo pucali naravno sa Impalom koja je čokirana, koja je slag cev, ali u svakom slučaju, kažem, to smo samo čisto vam pokazali neke karakteristike, nismo ni merili ni radili brzinu, naravno, zato što smo se danas fokusirali na kalibar 7x64, ovaj Telemental. Jedno i drugo, ali pre svega, naravno, zato što smo detaljno istestirali ovo zrno, topla preporuka za apsolutno svaku vrstu lova. Vi ste videli više puta, na samoj kutiji piše 350 dinara. To je cena za ovakvo zrno, je zaista, zaista nije velika. Svu municiju Breneke, kao naravno i ovu koju smo danas testirali, možete naći u prodavnici Ferox Hunter u Kruševcu, generalnom distributeru Brenekija za Srbiju. Adresu je prezentacija, broj telefona vidite upravo na ekranu. Tako da zaista od svog srca topla preporuka za ovu municiju. Ovo je bilo još jedna epizoda na kanalu Dum Dum. Ukoliko volite gledate naše videe, podržite nas preko PayPal i Patreona koji imate linkove u opisu ovog videa. Prijavite se na naš kanal na YouTube, podelite ovaj video na društvenim mrežama svojim prijateljima. Mi se sa nekom novom zanimljivom epizodom vidimo sledeći put.